lepše može biti početak. Mogli smo ona sačekati moja trubača je završen, ali to je divna stvar i radimo se za njih. Evo nas, vikendom u podne, kao smo rekli, radnim danima u 7 uveče. Imamo i prijatelje iz inostranstva, imamo prijatelje iz svih krajeva Smedereva. Ali što najbitnije, ovdje smo radi nas, radi slobode, radi sreće. Ovo, okupljamo se kao protest, ali mi nismo protest, mi smo skup. Skup u ime naših prava, to je slobode koje nam je Bog dao. A ne sloboda koja nam dala neka ustanova. Jer ako ti ustanova da slobodu, može ti uzme. Ako ti Bog da slobodu i u tu slobodu veruješ, ne može niko ti uzme. I ne postoji ustavna sloboda. Ako sloboda ima uslov, ako ti mora da ispuniš A, B ili C uslov, je da primiš sve A, B i C dozu da bi dobio uslov neki, da bi dobio slobodu, to nikad nije ni bila sloboda. Jer sloboda nema uslova. Ako ima uslov, to više nije sloboda. Ako ti imaš uslov da ispuniš, pa ti si vjerojatno neka vrsta za tvoj lika. Znao ti to ili ne? Mnogo, mnogo naših prijatelja će tek moći doći danas u 7 sati, pa će se okupno ponovo i u 7 uveče danas. Ovo nam je 31. dan kog se okupljamo, ovo nam je prvi vikend u podne i baš nam je drago što je ovako lepo, lepo, divno vreme. Ne znam da vas skinem kako vas stavim, čas mi dobro, čas mi hladno. Sad došlo pita me jedan čovjek, a šta ja da radim, ja sam se vakcinisao. Ja kažem, dobro, to je lepa stvar, nema ništa ni loša ni dobro, ali ne treba da nastaviš ako shvatiš da si pogrešio. Ja sam slušao svakakve uslove, ja sam nosio masku isto, ja sam poštovao policijski čas i onda sam tek skoro shvatio da ja ne moram to da radim, ne moram da slušam, pogotovo ako je to protiv mojih sloboda koji samo ja imam i samo Bog može mi da i samo Bog može mi uzme. I zanimljivo je što istovremeno ti isti ljudi propagiraju da se neki posle treće vakcine još vakcinišu da bi dobili pasoš i kažu te tri vakcine nisu dovoljne, morate još vakcina za pasoš jer imali slobodu, a istovremeno ove gde vakcinisane pokušavaju da ubede da prime prvu vakcinu. Pa čekaj, istovremeno govore ovi što imaju tri vakcine da mora da prime još i da te tri nisu dovoljne, a ovim ne vakcinisane govore i ta prva, morate u prvu. Čekaj, ako ovi imaju tri, a ne pomože ništa, što ja moram prvu. I nije bitno koliko osoba ima vakcina, bitno je da se ne delimo. Da se ne delimo na vakcinisane i ne vakcinisane. Kao što se ne bi delali na... Kao što se ne bi delali na osobe sa tamnom kosom i svjetlom kosom. To je apsurdno. Moja boja kose i moj izbor sa mojim telom je moja stvar. Kao što moj izbor što je između mene i doktora, da sam se vakcinisao je moj izbor. I traženje lične medicinske informacije da bi ušao u neku ustanovu ili kapić, to već malo čudno miriše. Evo, čudnije miriše istina da svako od tih velikih vakcina su deo kompanije koja ima davnice. Ma na vraću pagaču. Ali smiješno je svako tih velikih kompanija imaju davnice. Znači, kompanije nam prodaju vakcine, imaju davnice. Znači, Moderna ima davnice na berzi, AstraZeneca ima davnice na berzi, Johnson & Johnson, Pfizer, ovaj Kinez, onaj Induska vakcina valja isto ima davnice. I sve oni imaju davnice. Oni su kompanije. Kompanija profitira ako se proizvod prodaje. I sad neko tu dobro zarađuje ako se narod puno vakciniše. I onda stvari imaju smisla. Onda imaš smisla zašto propagiraju osobe sa tri vakcine da prime još tri, a ovi koji su ne vakcinisani da prime bilo koju vakcinu, samo da prime. Iako su ovim osobama koji imaju tri vakcine upravo rekli, morate još, ništa ne važe.
A ovima delici nislima kažu, u isto vremeno kažu, e, morate prvu, jako je bitna, pa čekaj, ovi su primili sva tri, nisu ni desilo, i kažeš njima mora još, a meni kažeš da moram prvo primiti. Eto, to ima smisla. U ovom svijetu mogu obje stvari da postoje. U ovome. Se postoje. To je jedan paradoks, kontradikcija. Znači, ne treba mi nijedan naučni dokaz da bi vidio, ne, ovo pričnije, svako može razmišljenjem da vidi tu kontradikciju. Ako želite nešto kažete, dođite bliže, pa se popričamo uživo, nećemo što pričate. Dođite bliže malo da može pojedinu informacije, nećemo vas ništa. Ajde kući, dečko, da ne lupetaj. Dođite malo, kažete svoje mišljenje, zanima vaše mišljenje. Ajde, idu crkvu, pa moli se. Pa zanimljivo je ako u crkvi pop nosi masku, u šta on veruje, u Boga ili u masku? Mislim, to je okej. Okay. I za te ljudi koji nose masku, zanima me, a će skinu masku, da već nikada skine masku, ako nosi masku. E, kako će se pričeste? I to što neko nosi masku, ako će skinu nikada, ili tek kad im država dozvoli. Pa ti imaš da slušaš, hvala što ne slušaš. Nisam ja ovdje da namećem svoje mišljenje, ja sam ovdje došao. Mi delimo naše mišljenje, mi naše mišljenje saznajemo ovdje među sobom i onda kažemo vama, ono smo saznali, u nadi da možda pomognemo, da se setite istine koja je pred nama i istina uvijek ispliva, kao što će pravda uvijek isplivati i kad to će svaka od ovaj proći i ti koji čine strašna dela na ljudima će kad tad biti zatvoreni i to ih najviše plaši. Vi kažete, ali šta ako mi policajac natera? Pa taj policajac ima zakletu. Ali znate koja je zakleta svakog policajca? Zakletva svakog policajca je ja mogu da citiram, ali će prepričam pa jednu rečenicu, da mora služi građane i da služi ustav i zakon. Nigde ne piše da služi medicinsku, farmaceutsku industriju, nigde ne piše da služi uredbe i naredbe, piše da služi, mora od zakljeta od ovog policajca. Evo, sad ću se prvi. To su neko hvati zastavu. E, hvala. Ja bih držao pet zastava, ne mogu, ali imam samo dve ruke i mikrofon. A znači, citiramo. Zakljet od ovog policajca. Ne morate se plašiti. Ako se nešto desi, samo upalite kameru i snimate. Imajte dokaz odmah. Evo, zakljet od policije. Zaklinjem se da ću se dosljedno pridržavati Ustava i zakona u vršenju policijskih poslova i da ću se sve svoje snage posvetiti očuvanju bezbjednosti, zaštiti ljudskih i manjinskih prava. Vakcinisani to su, ili ne vakcinisani, neko je manjina to. I sloboda i savjesno i odgovorno služiti građanima Republike Srbije. Građanima. Nigde ne piše da policajac piše kazne u zakletvi, nigde ne piše da policajac sluša mandate, ne piše da prvo mora sluša zakon i ustav. I ako postoje neka kontradikcija, ako je neki mandat, nešto, ili akt, ili naredba, ili u suprotnosti sa zakonom, zakon nadvladava. Ako je to u suprotnosti, a zakon u suprotnosti sa ustavom, u ustav nadvladava. I mi je u samom ustavu nam piše šta možemo, šta ne možemo, ta republika. Jer Bog nam da slobodu i poenta države je da štiti našu slobodu. Znači država, jedna poenta je svrha države je da čuva našu slobodu koju nam je Bog dao. Ne da mi molimo državu za slobodu. To onda nije država, to nije njihova funkcija. I sam ustav. Ustav koja se naša republika, navodna republika, mi pišemo imenu da smo republika, ako se gradno ne ponašamo. Jer uvodimo kovi pasoše. I mi smo ovdje samo da podsjetimo ostatak naroda koji divno provodi ovaj topli dan, da podsjetimo da pasoši, covid pasoši su najveći problem. Nisu vakcine, nisu kazne, nije kiša, nije zima, nego covid pasoši. Jer to je ono što nas deli od banane republike i prave republike. Naravno. Slobodno. Dobrodošao.
Svaka osoba, znači, mi smo ovdje vikendom u podne, svaki dan u 7 uveče, bit ćemo i danas tu u 7 uveče. I ovo je veće od mene, ovo je veće od nje, veće od tebe, veće od svih nas zajedno. Ovo je ono što nas deli, između tiranije, fašizma, logora i kampova i slobodnog naroda. Ovo je covid pasoš za koje smo mi došli ovdje da podsjetimo ljude da je vrlo opasan i ono što nas deli od zatvorenika i slobodnih ljudi. Ako imamo slobodu, ne treba nam pasoš za covid da bi ušli da kupimo hleb, no da tu slobodu nikad nismo ni imali. Ako mi moramo uslov da ispoštujemo da bi kupili vodu, da bi popili pijete sa drugarom, to je uslov na sloboda, to nije sloboda. Sloboda i uslov ne mogu biti ista reč. Hvala svima vama što ste u prolazu, hvala što ste stali i čujete ovaj govor. Ja od turista pričam iz srca. Ovo smo 31. dan. Gospodine, ako imate nešto da kažete, slobodno siđite dole, uzmite mikrofon i recite šta mislite. A nemojte da se krijete tamo i da pričate. Najlakše je stati iza telefona i kućiti komentare. Najlakše je raditi snimke na Instagramu i reći ja sam za, ja sam protiv. Ali mi smo se došli ovdje na lice, brzo, da stojimo za naše, ono što nam je Bog dao. I za ono da država treba da štiti, a ne oduzima. A to smo ovdje. Jer nažalost, ovo nije pandemija, ovo je rat. Ovo je rat informacija. Biološki rat. I biološki, ali prvenstveno rat informacija. Jer oni... Informacija je kraljica akcije. Za sve. I za ovo. Informacija. I oni informacijama pokušavaju da iste kompanije, znači Facebook ima davnice, Instagram ima davnice, WhatsApp i kompanija pod vlasništvom Facebooka. I onda Pfizer ima davnice. I tamo smo ako investiraju Pfizer, ako može investiraju Facebook i da utiče na Facebook, utiče na Pfizer. Jer dijeli informacije samo koju su koristi te iste osobe. I sve može lako da vidimo prateći pare. Jer to je njihova najjača moć, ali i najslabija tačka. Sve to vrlo lepo. Lepo. I lako da se vidi. Jer njihova najjača stvar je njihova najslabija tačka. Oni se krije za para, krijeju se iza velike kompanija koji sprovode dela u ime tih istih ljudi. Nije ni bitno ko su. Očigledno se dešava. Dešava se to da sam Facebook priznaje da cenzuriše. Cenzuriše u ime čuvanja istine. Znači, na Facebook help stranici piše da Facebook uvodi mere, da briše i smanjuje vidljivost postova na Facebooku. To se već godinama dešava sa YouTube-om, ali sad se dešava i sa Facebookom. A naravno Instagramom isto, jer to je ista kompanija. I oni sami biraju šta je istina. I da bi nas čuvali od neistine, oni cenzurišu informacije koje oni kažu da je neistina. Da nije to malo sukob interesa. Ako ta ista kompanija uloži vakcine i profitira od velikog broja vakcinisanih ljudi. Onaj dosije je ovdje. Ovdje smo svakog dana u 7 uveče, bit ćemo i već danas ponovno u 7 uveče. Vikino smo u podne, iskoristili smo lijepo vrijeme. I da kažemo da treba kaže nešto moraš. To je blef. Treba kaže ovo je obaveza. To je blef. Postoji nijedna obaveza. Postoji samo moranje da se umre. I to je Bog odredio. I to je jedno moranje koje postoji. Ako nam kaže, moraš masku. Dobro, hvala na informaciji. Meni se više kod 10 ljudi u problemicu, kažu moraš masku. Ja kažem hvala na informaciji i samo prođem. Ja nemam potrebe se raspravljam s tom osobom koji govori moraš nešto, moraš nešto. Ako me fizički zaustavi, i blokira mi put da uđe u prodavnicu. Onda izvadiš telefon, svako ima telefon, upališ kameru, kažeš, aj sad ponovi ponovo, ponovi tu diskriminaciju. Ajde da vidim da li smiješ, kad snimam, da li smiješ, kad imam sudski dokaz, da mi diskriminišaš i da uzimaš ulaz u prodavnicu. Kao kad bi neko rekao imaš crnu kosu, nema da uđeš u prodavnicu. To je diskriminacija.
što se njih tiče moje medicinska lična informacija. To je među mene i doktora. Doktori potpisuju, da ne smeju deli informacije pacijentima. A nama traži da mi delimo naše lične medicinske informacije, šta sam pojao juče i u kojoj ruka sam zavakcinisao. To je nebitno. To je moje, i moje telo, to je moja najbitnija i jedina imovina. Cinko, samo da ti kažem ovaj teo, da je to čist fašizam. Jesi, čisti fašizam. Čist fašizam. I to baš govorimo. Isto je kao zrme logora. Isto je. A svesni šta smo slučali u istoriji? Pričali smo u istoriji, ako je bila propaganda za vreme Drugog svjetskog rata, ako je propaganda u Kini, to nam pričaju. A ne piše na koji način se ta propaganda sprovodi. Jer čim bi videli na koji način se propaganda tada sprovodila, videli bi da se nisi način sprovodi dan danas, na RTS-u, na svakim vestima, na svakoj televiziji. I to sam, ajde samo na televiziji, pa dugo se televizor, ali na svakom ekranu. Mislite da bi oni platili sve televizije, a ne platili Facebook? Taj koji ima pare da poplati televizije, ima platar utišan na Facebook, na Instagram, i nažalost, ovo to se širi i na Viber, i naše lične komunikacije. Ljudi gube naloge. U Kini već postoje socijalni bodovi. Tamo se već ponavljaju logori. Tamo se već ponavlja Drugi svjetski rat. I ljudi koji imaju telefone, i prvo su ih ubedili u Kini da sve plaćaju preko telefona, i prvo su ih ubedili da ne koriste cash, i sada, kad zavisu telefona, kogod izgubi nekoliko socijalnih bodova, jer je nešto loše rekao državi, gubi pristup svojim parama. Ne može da plati hranu. Ne može ući javni prevoz. U Kini se dešava to. Da, vi, to se uvodi kod nas. Zato smo mi protiv socijalnih bodova, to je COVID pasoša. Samo ga brendiraju na drugi način. To je samo marketing. To je isti papir koji su Nemci tražili da kupimo hleb. Čim iđeš kuće, Nemci kažu, aš vi iz papiri. Ti moraš dokažeš da ti imaš dozvolu da se šetaš. Isto se ponavlja. Svuda oko nas, jedini način da komuniciramo je uživo. Jedini način da pričamo istinu, evo ga kažem tebi, mojim rečima i ti čuješ. Dešava se cenzurisanje informacija. Ako Facebook priznaje, ko zna koliko njih ne priznaju? Naravno, ali to uvijek napišu lepim rečima. Mi čuvamo istinu, pa smanjimo vidljivost neistinitim stvarima. I sve jedno od kakve brišim. Sve dok dekate neke objave videa, automatski cenzurišu ako im se jedan ne svidi. Ćao kuć. Šta pričam? Evo, čega su maske? Jer oni nam kažu da maska neće te čuva. Nosi masku da zaštitiš druge. To vrlo lepo zvuči. A šta je maska? Maska je tri najtanja sloja, najjeftinije sintetike. Je sigurno ste, mislim, da si izvinem Bogu, svilo ste prdnuli nekada tokom dana i mirisali kaj prdeš. Ako pantalone i gaće ne mogu da zaustave prdeš, šta može maska zaustavi? Ako ti možda dišeš kroz tu masku, šta ta maska zaustavlja? Ja sam koristio masku za barbanje i to imao jedan filter ovde, i pokri cijelo lice. I ti jedan div... To je maska za farbanje, ti ne osjetiš miris farbe. A ako ti osjetiš miris nečega kroz masku, to je prošlo kroz masku. Ja sam osoba koja koristi svoju observaciju i upoređuje stvari. Nisam obrazovan. Dođi pa priča, ako imaš nešto pametno da kažeš. Koliko godina moraš iz škole naučnik, da je bio naučnik? Koliko godina? Šta si stavio tu masku na lice? I ko će posle financirati tog naučnika, kada je pola života posvetio nauci, da je posle završio kao po trčku u nekoj velikoj kompaniji? A možda vi financirati naučnike? A ti financiraš naučnika? Si nekada platio naučniku da nešto istražuje? A si ti nekada platio naučniku da nešto istražuje? Ko plaći naučnike? Šefovi. A šefovi su glavnom osobe koje rade u velikim firmama. I ko plaća istraživanja? Osobe koji imaju para da utiču na nauku. Zato smo mi ovdje svaki dan u 7 sati i vikendom u podne. Da se podsjetimo, naučnici, nažalost, moraju živati, od para žive. Neko ih plati, utiče na istraživanje.
Neko s njima ne sredi istraživanje, neće ga financiraju. Najteže je biti naučnik. Najteže je biti političar. Jer ti naučnici moraju nečega žive. A političari su dvije vatre. Ako narod sazna šta rade, bit će u zatvoru. Ako ne slušaju onog koga financira gore, bit će ubijeni. I političarima najteže, oni su mi dvije vatre. Ne možemo krivimo njih što lažu. Mi smo krivi što ih slušamo. Mi smo krivi što igramo po njihovom dirigovanju. I mi se njih ljutimo. Nisu oni problem, mi smo problem. Mi smo problem što slušamo te stvari koje su kontradiktorne. Mi smo problem što dalje slušamo njihove naredbe, uredbe i aktove. Ne kažem da uzmemo oružje. Kažem da prestanemo da slušamo budale. Ne kažem da se borimo oružje. Ne kažem da dižemo ustanke. Pa to je samo još više krvi napravi. Dosta smo ginuli kao narod. Znači, treba još jedan ustanak. Još jedan rat, još jedan ustanak. Treba da se pametimo. Da prestanemo slušamo ljude koji su požovi. Ako je jedna osoba, ako je krizni štab rekao, ako je prošle godine krizni štab rekao, samo dezinfikujte ruke i sve rešeno. Nije prošlo par dana i onda su rekli, samo socijalni distanca i sve rešeno. Tako, samo to, rešeno je. Mali narod zaboravio što su rekli, to vas navikne na socijalnu distancu, da kaže, samo maske i sve rešeno. Pa samo ovo, samo ono, samo prva vakcina koja će daje imunitet 2 godine. To su rekli. Samo jedna vakcina, imaš 2 godine imunitet, možda da nešto hoćeš, možda putuješ. I onda, nije prošlo 2 meseca, mora druga vakcina. Samo druga vakcina. I sad mora samo treća vakcina. I sad mora svakih 6 meseci vakcina. Pa gde je kraj? Ako ti daš ovu daš prst, ovaj celu ruku, to je pohlepa. Ljudi koji su pohlepi, nikad neće stanu. Mi smo krivi što ih slušamo. Ako smo shvatili da rekao pohlepa, ne rekao lažo, ne treba, više ništa s njima imamo. Ne treba ih ubijemo, a ne treba ih slušamo. Zatvor je rešenje. Zatvor je rešenje. I to vas najviše plaša. Šta je bilo svim onim vojnicima iz Nemačke koji su streljali ljude? Slušali su samo naredbe, slušali su šefa, nisu koristili svoje mišljenje. I posle, čim se Luja završila, čim je rat prošao drugi svetski, svi ti vojnici koji su samo slušali naredbe su završili po zatvorima. I to su ovi isti ljudi koji iste tužne i zlaje stvari rade, toga se najviše plaše. Plaše se jer znaju da je jedna noga u zatvoru, a druga u grobu. Zato ne smiju da prestanu da lažu. Oni su vezani, oni su između dve vatere. A naše je da se opametimo, naše je da prestanemo te ljude slušamo. Zato se mi okupljamo ovde, ne protiv vakcina, ne bitno ko vakcinisam, to je lična stvar. Ne protiv maski, ne bitno ko nosi masku, to je lična stvar. Da sam ja stavio šao ili kapu, to je lična stvar. A će nosim rukavice ili neću, to je moja lična stvar. Nego da smo protiv uzimanje slobode koju nam je Bog dao. I to je protiv slušanja. Protiv slušanja. Stvari, mi moramo da uradimo da bi dobili slobodu. To sloboda nije. Ovde smo svaki dan u 7 sati, ovde je 31. dan, sutra smo u podne ponovo, ovde smo večeras u 7 sati. Vikendom smo u podne, svaki dan smo u 7 sati. I ovo veće od nas. Ovo je ono poslednje što imamo, našu slobodu. Ako to pustimo da nam uzmu, mi smo obični zatvorenici. Prvo smo ratova ginuli zbog slobode. A sada samo spustimo glavu, a rata nema. Barem ne metkujemo, rat informacije se dešava. Bravo, na energiju. I samo želim da vas podsjetim, znači kako svi čuvate telefone, automobile, jakne, sve novo što kupite. Čuvajte svoje telo. Svoje telo čuvajte i gledajte nekad na sebe. I dođite. Dođiš da delimo istinu, jer samo lice u lice možemo istinu kažemo. Iste osobe koje investiraju u vakcine, investiraju u aplikacije koje su na vašem telefonu. Svaka ta aplikacija je kompanija, svaka vakcina je kompanija, neko profitira. A niko ne profitira u mom govoru, niti na tom govoru. I mi nemamo ovde sukob interesa. Mi smo ovde s ljubavi prema nama. Treba drugima. Nama, svima nama. Thank you.
Ne možete kupiti, onaj radi, ovaj. Ja sam bila bolestna, pa ovdje bilo izađe. Šta nam je bilo?